Vidi, šta je ovo nešto? Šta? Hoću da pipnem. Ne vivaj! A šta misliš, šta je ovo? Pa ne znam. Logično, ti nikad ne znaš. Pa da, logično. To je bomba i samo jedan može da sedne, nema više mesta u ovom helikopteru. Ja idem. Evo ti ovo! Prestani! Okej, Đole, ti idi. Zbogom Nešo, nedostajećeš mi. Ja sam najjači! A ne! Au! Ja sam najjači! Šta? Ovo je nemoguće! Kralj trešanja! Ja sam potpuno zaboravio da ti možeš da živiš! Ja sam kralj! Kralju trešanja! Ćao, našao sam te. Šta ćeš sad? Abrakadabra, Jo, ne, veksovi! Jo, ne! Ja sam kralj! 3 hours later. Ne vidi me? To je kralj trešanja. Spava! Ljudi, on spava! Dođi vamo, te ubijem, bre! Ja sam kralj! Dođi vamo! Ja sam najjači! Te prebijem, da te ubijem! Jo, evo go! Jo, prdi veksove! Ne, umreću! Nema gdje da bežim! Abrakadabra! Dođi vamo, te ubijem, kralju, jedan glup! Veksovi! 3 hours later. Ajmo, nadam se da će bude ovo dovoljno, oko 100 blokova, tako nešto. 64, 36, da, 100 blokova. Šta? Ja, veksovi! Ja ne mogu da verujem. Joj. Kralju trešanja. Ajde da se dogovorimo. Ja sam kralj! Šta se dešava? Šta se desilo? Šta je ovo? Chest! Opa, crafting table. Ajde vidimo. Opa! Ajde! To! Uspio sam! Ajde, joj, uspio sam. To, vato! Joj, uspio sam! Ajmo, dajmo još jedan zadnji ček. To je to! Wow! To je ispod bilo! Kralj trešanja. Nije to zombi, njegovi glupi. Beži tamo, jo. Ne. 3 hours later. Kralju trešanja. Ajde da razgovaramo. Ajde, molim te. Znači ovako, da se dogovorimo. Nemoj, molim te. Ja sam kralj. Jo, brate, Milijana, udoveram. Šta je sad ovo? Labirint. Jo. Kralj trešanja, glupi. Gdje je ovo? Sada ću to pasti. Dobro, ali zašto bi samo ne zarobi i da ne mogu da pobegnem? Idemo. Šta je? Ovamo. Onda ajde ovdje, ovako. Ne, ja sam bio ovdje, a? Nemam pojam. Ovdje, ovako, tu i ovdje i ovako.
Ne, ovdje sam bio. Šta sad, ovdje ili ovdje? Ajde. Ovamo i ovdje. Ne, opet sam bio tu, ja ne verujem. Ovdje sam bio, ovdje nema ništa. Ovamo, nema ništa. Ovdje, ovako, ovako tu. Ovdje, ovako i ovako tu. Gledao početak. Joj. Ja udar. Evo, majko mila. Opet sam ovdje sam bio. Ovamo, ovako tu. Ovdje. Ovamo. Ne, gdje? Ko sam vidio nešto roze vamo? Ne znam sad. Oj, majko mila. Evo ga! Gledam se samo ovako. Znači ovdje sam bio. Ovamo, ovdje, evo. Evo. Kraj trešanja glupi. Ovo je među... vidi! Ej, ovdje odmah. Kako nisam video to? 3 hours later. Što se desilo? Jo! Sve je zaraslo, gledaj ovo sve. Dosta mi je više. Dosta mi je više ovog kralja. Sad ću ja da se dogovorim sa njim. Ma šta ima da se dogovoram? Ima sad da uništim drvo. Sad će on da vidi sve. Sad će on da plati. Sad me iznervirao. Sad će on. Dosta mi je više. Sad ću da uništim sve. A ne! Majko mila. Ja sam kralj! Brate mili. Kralju trešanja, uništio si celu planetu, uništio si sve villagere, sve ljude, mog brata, moje roditelje, sve si uništio, celu planetu. Kako ti nije žao? Zašto ne misliš kako je bilo drugim ljudima? Možeš samo da se vratiš u svoju planetu i da uživaš u svojoj planeti. Okej.